no, da puza nije to ama. Kad radim neke koris. Jel da, pa znam, vidim, svaka čast. Ove laseri i ovi potovi se okreću u ritmu muzike. U ritmu muzike, da. Kad se ubrza muzika, ubrza si to. Ovo je neki indijski Bollywood, no? Daj nešto, duni vetre, jebo. Teo sam stavim naše stanice, ali ne možem. Samo koja je se whitelistu i admin. Jebe mu, treba popričat sa adminom, mamu mu jebem. A. Samo šta sve ima pa ćemo vratiti, šta je najbolje. Ima svašta, vidim ja. Kulondon, ovo je stanica Kulondon. For some reason, the messages keep coming up with another one big burst. Malin. Ne moraš ni perat Facebook i Tesla. There you go, bud. Da je leder, jel imaš li... Kako pleš, bomba? Dalje. Moraš dvije od sviđa imaš. Da, da. Evo ti nazad, leder. Ej, kill ti. Ajde. Ubaci, dej, možda mi ne treba. Idemo! Jebo! Idemo! Evo ti. 1-2. Ne vidiš. O, vjerdo. Rebrej. Crafting timer. Trebamo ponijeti na bombokse. Opet izumi nešto. Sad bolje.